I u prethodnih 365 dana budnom oku tanjug kamere ništa nije promaklo. Za vas smo izdvojili neke od najzanimljivijih momenata iz 2022. godine, jer iako nešto ne ode u program, pazi, tanjug snima se. Još jednom događaj dana. A gde je džinglu? A slušajte vi. Kad tanjug javlja, to je ipak malo drugačije nego neki drugi. Jao, tanjug! Da. Poštovanje, nalazite se u Centru za telemetrijsko praćenje bolesnika. U pitanju je prvi ovakav centar ne samo u Srbiji, već na Balkanu. Još jednom, neka je srećan Božić, Hristos se rodi i sve najbolje vam želim. Gde se nalazimo? Kažu da u danu nije bilo ovako dobro. Vidi šta je ovde, vidi. Ubi sa ovim svetlom. I o svim drugim važnim pitanjima. Za malo da me pogodiš. Je bre, će da izgine tu bre, nemoj. Živ ti meni bije. Junač. Pa meni treba doktor. Meni ne treba doktor, ka meni treba doktor. Prioriteti. Snimit ćemo TikTok. Za TikTok. Da li znate šta je medijacija? Da, ja vrlo često meditiram kad god mogu. Nemojte mi se toliko približavati. Lebati. Da. Ima li još pitanja? Ono što sam htio ti kaže, rekao sam. Ako imate pitanje, ja sam ovde samo da znate, tako da... Ona ko plaća što se ja mučim oči. Obećanje je ispunjeno i naravno idemo dalje. Ne si ne sjajim puno, pogledaj. Sjajiš, ako imaš neku maramicu, bilo gdje ima. Pune mi ruke, posle šta? Ma, nema cerim. Super, to je to. Daj. Kako je ovo paučine? Nos. Tako. To je to. Super. Hvala Bogu na reflektorima, pa se ovo ne vidi. Da li ličim na bilo šta posle ovoga? Kako li ja izgledam bledo, a? Da vidim da li mi je kosa. Je ti bolje sa naočarima ili bez naočara? Ne valja. Andrea, zašto ja ovako ružno izgledam? Molim te. Mirko, tako je, u pravu si, kao što si rekao, lepteriću u stomaku se zaista ovde osjećaju. Zbog čega Srpska radikalna stranka? Znate kako, ja ne mogu da kažem... Slažete se sa ideologijom? Da. Mora slušati ženu, bre. Ne smeta nam, ne smeta nam. Ja se izvinjavam, samo... Neka, on radi svoj posao, a mi ne... Najavila da slede istorijski koraci. Šta je? Šta je? Alijana. Sudija je naša urednica Alijana Stanković, ona sad gleda iz režije. Alijana, sa kakvim idejama su pobedili? Lijana, Marko, Mirko. Sad gledajte dramu uživo. Nekad sam leteo, leptir bio i ja, svetlost me mamila, krila mi spržila. Crni leptiru, beži u noć. Šta se desilo? Krenuli smo da pratimo kuče, međutim kuče je krenulo da trči, nakon toga ja sam potrčao za tim kučetom i skočio mu na leđa, uhvatio ga za ogrlicu i... I rokove koje smo planirali. Sada dok smo svi zajedno dolazili, mogli smo da vidimo da... Spustio ga na zemlju, odnosno beton. Pre svega izvinite se zato što sam malo isprljan. Pokušao sam da se pomazim sa jednom gradilišnom mačkom, međutim... Krenulo da pruža otpor, da reži, a nakon toga se smirilo. Nisu navikle na ovaj vid nežnosti. Pozdrav montažerima. Probu, da li me čuje? Do you hear me? Ja ne čujem ništa. Da li me čuješ? Čujem. 1-2, 1-2, da li me čujete? Ja vas ne čujem ništa. Čujemo se, sve okej. Okay. Ako ti čuješ nešto, reci mi, jer ja nešto ne čujem. Kim pričam? Kako me ne čuješ? Ja apsolutno ništa ne čujem. Zadovoljstvo. Nema
vremenski uslovi da... Divna atmosfera, ja to vama u režiji moram da kažem da je ovdje atmosfera uzavrela. Da, da, ovo je spektakl. Tako je, tako je, tako. Prve knjige ikada štampane u šta u kom su štampane, nema veze, idemo ne prvi, dobar je, ajde. Poštovani gospodine Dodik, ne znam kako da ga nazovem, malo mi je rogobatno, naš Mile. Prvo moram da ćutim i da klimam ono 10 sekundi. Što je negde oko 5 sati po našem vremenu, tako da... Zato živi danas Sveti Sava u svakome od nas. I zato danas kad gradimo, kad puštamo vodu kod vas, to je ono što je radio Sveti Sava. A, evo je, a Sveti Sava. Kad je prosvećivao državu. Zato danas kad gradimo puteve, to je ono što je radio Sveti Sava. Želim da kažem da je Beograd posebno ponosan na poljoprivredu. Imamo 250.000 hektara obradivog stanovništva. Zato toliko je i košta, što bi rekla naša kolačica. Šalim se. Jo, kolenica, kolenica. Je li ono kolenica? Jesu štiriće vapivam. Čarba se pa sulje vodne. Cerevance su Kaže da je dobra. Jeste. Jeste. Ko mrako treba da kaže, a on... Ko ima čupa kosu, ja nemam. Ja bih ovako danas, ako može. Ovako, ovako. Pa, kako bude, bude. Molim? Odjavljaj. Gledali ste, poštovani gledalci, emisiju... Vidimo se kad se vratim. Hvala vam. Gotovo sa snimanjem.